U sredu, 30. oktobra u 18. sati u biblioteci Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci biće promovisan roman Bratislava Rosandića pod nazivom Stepenice mog života. Organizator ovog događaja su Književni klub 21 i biblioteka Milutin Srećković. Autor romana Stepenice mog života Bratislav Rosandić je i gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, vama i ja sam gledalci. Evo, da najpre najavimo ovaj događaj, eto vi kao autora, a potom ćemo malo i da popričamo o vašem opusu, o vašem radu i o samom romanu. Pa, što se tiče mog opusa, ja sam dosta kasno počeo da pišem. Pre 12 godina. Sticajem okolnostima. Ja sam uvek imao tu preodređenost, jer sam rođen u porodici prosvetnih radnika. Pa sam nekako uvek bio blizak knjigama. Knjige su više bile oko mene nego što sam ja insistirao na tome, ali to je jednom periodu izbilo u prvi plan, kad sam neke druge stvari koje sam radio i bavio se sportom, završio, to je bilo i za mene, ja sam se okrenuo pisanjem. Prva knjiga moja, to je ovaj Lavina sa prokletija, koja je objavila, mislim, 2012. godine, objavila je Književna omladina Srbije i ona je dobila nagradu za prvu knjigu, dobila treću nagradu za prvu knjigu. I tako je sve počelo. Kad je Lavina sa prokletija izašla i kad je tu, ja sam mislio taj ciklus da bude završen, ali je onda iz Književne omladine Srbije Ljina, prezime osetim koja je izdavač bila, rekla ovaj roman traži nastavak. I ja sam seo i napisao nastavak. Tako da je Duša sedmice nastavak tog romana Lavina sa prokletija. I tu sam završio tu priču, to je priča o ljubavi i mržnji Srba i Albanaca na Kosovu. Nekako svi romani u stvari imaju tu taj element ljubavi i mržnje. I ovo bi trebalo da pobedi ljubav, jer po meni je ljubav ono što drži ovaj svet. Dok je mržnja brže i jača, ali je ljubav uponija, duže traje. Tako da... Lavina sa prokletija i Duša selice, zapravo to su dva vezana romana i to su ti prvi romani koje ste vi napisali. Nakon toga kreće dalje da se piše, uglavnom pišete romane, ali ja u rukama držim i jednu vašu zbirku pesama, ali zapravo vi ste prozaista. Ja sam prozapisac, pre svega. To je bio jedan eksperiment, malo da vidim, da sebe probam, pošto sam vidio da ima dosta pisaca, pogotovo pesnika na Facebooku koji pišu, pa sam to da se malo probam. I ja mislim da je uspješna proba, ali ipak ja sam prozni pisac. Nakon ova dva romana usledili su i novi. Još dva. Posle toga je usledila Hajka. Hajka je priča, zapravo ja pišem uvek u temama koje su i bolne, i jake, i ne mogu da prođu. Kažete ljubav i mržnja. Ljubav i mržnja. Uvek. Evo, naprimjer, ta Hajka. Hajka je došla posle Duše selice i govori o čoveku koji je poslat na Goli otok. Nikri ni dužan. Smetom nekim moćnicima koji su krali, on je vidio da se krade. Baš šumar, obično neka. Jedan mali šumar na Zlatiboru. Htio je da prijavi da se krade šuma. Ali krali su šumu oni koji su bili iznad njega. Ljudi koji su organizovali, sekli kako su taj... I kad njemu reši to da prijavi, oni njega spakuju na Goli otok. I njega na Golom otoku tih 4-5 godina održava ljubav prema ženi. Ljubav prema Jelici. I on kad se vrati, shvati da više nje nema. Ta Jelica koju su posle toga, kad je ostala sama, u stvari ubili, silovali, ubili, malo je priča neobična, pošto su ljudi bili životinje i bacili životinjama na gozbu, kad su došli vukovi, vuk je spasio Jelicu. I Jelica postaje vučica. I ta vučica kasnije u toj hajci, dok njega jure, spasava i njega i sebe. Ako je spas, otići Bogu. Spasiti se ovoga života. A to i jeste bila poenta. Tako se završava, jer njih dvoje odlaze kao čiste duše. Ali je suština svega toga. Tu se pojavljuje đavo koji nudi vukoju i život, i pare, i moć.
a ja se odreknem ljubavi, ljubavi prema Jelici. Kaže, ja imam sve, imam toliko duša, ali nijedna nije osetila šta je ljubav. Hoću da je vidim zbog čega vi umirete, zbog čega patite, zbog čega sve to radite. Ja imam sve, ali nemam ljubav. Prodaj mi svoju ljubav i imat ćeš sve to što ti ja nudim. Ovo je, čini mi se, dobar uvod za one koji bi možda želeli to da pročitaju. Ovo, vi ste ih nekako zaintrigirali za ove vaše romane, a ja sad ipak želim da se malo fokusiramo na ovaj roman koji ćete vi promovisati, Stepenice mog života, pa evo da kažemo nešto i o ovom romanu koji ste, eto, napisali, izdavač i književni klub 21, pa eto da samo kažete zašto Stepenice mog života. Pa, to je metafora. Stepenice mog života jesu stepenice gde smo se mi okupljali i gde smo mlatili praznu slamu. Kad imate 18-19-20 godina... Autobiografski roman? Ima element autobiografski, ali sam ja tu dodao, rekao sam, kao kod Mihiza. Autobiografija o drugima, možda i o trećima. Tako da su tu mnogi likovi koje su stvari bili u mom društvu, sam zamenio imena. Tako da i meni, i moje lik je zamenio ime. Ali je mnogo toga autobiografsko, ali je mnogo toga delo koje je pisat sam, dodao. Možda ispravio neke greške u životu. Kako je želo da bude, a nije bilo. Možda imam tu neke razgovore sa majkom, koje bih volio da sam baš vodio. Možda nisam baš tako vodio, ali bih želo. Nekako, najčešće previdimo priče, tako da ja sad znam, pošto imam decu, kad ja pričam deci, to je da li je čuo ili nije čuo, nije bitno. Tako sam i ja sa mojim roditeljima, mislim. Kad nam drugi priča, na jednu uđe, na drugu izađe, ali posle izvesnog vremena zamislite da se to sve, to se nalazi u mozgu. I jednom počne da kljuca. Počne da kljuca. I počne da radi. Pa se setite svih reči koje su vam po ovom slučaju majka govorili. Tako da je i tu imao. To je jedna od jačih priča što odnose sa roditeljima. I tu ima jedna interesantna ova metafora. Ja, moj stric je umro mlad. Sa 18-19 godina u to vreme tuberkuloza je bila neizlečiva. E ja, pošto nikad njega nisam vidio, on je umro, baš u ono vreme kad sam se ja rađao. Pa je ta priča da ja u stvari nasleđujem njegovu dušu. A on je bio pesnik. Ja sam bio odbojan za sve te stvari, kakva crna pesma, idemo da se zezamo, idemo da mlatimo praznu slamu, što se kaže. Bili smo barabe. Ja to sad znam, tada sam mislio smo mangupi. I sva što smo radili, dobacivali. Znaju najbolje... I to je zapisano ovde. To je zapisano. To je zapisano ovde. To je jednostavno nešto što ste vi želili da sačuvate, ono što se dogodilo, i zapisano je ovde. Književni klub 21 je vaš izdavač ovog romana. Evo malo da kažemo još nešto o samom događaju. Ja sam rekla na samom početku, eto, govorit ćete vi kao autor, pretpostavljam da će biti i Ljilje kao predsednik kluba, Ljiljana i Danijela. Čitaće Danijela delove, ali će i govoriti o romanu, zna dobro da proceni knjigu. Dobro. Verujem da ste i vi spremni, bili ste, ovo je prva promocija, je li tako? Da, pa pre mesec dana je izašla knjiga. Pre mesec dana je izašla, može da se pronađe i u biblioteci, ali eto, bit će i na promociji. Da, ali to je samo, biblioteka ima samo dva primjerka, tako da... Eto, poziv svima da dođu u sredu, 18 sati u prostoriji biblioteke, da, eto, saznaju šta ste vi to radili, kakve su to stepenice vašeg života. Pa, pozivam, pogotovo ovu moju generaciju, da se malo podsete kakvi smo bili, šta smo radili i kako je vreme menjalo nas i kako smo menjali vreme i kako je jedan čovjek koji je odlučio da nešto promeni, malo po malo menja sebe i odluči da napusti svoje malo mesto. Ali bilo je teško. Pobeći od roditeljskog doma, od sigurnosti, od svega onoga što kuća nudi. Znači, nisi imao potrebe da zarađuješ pare, da radiš, da mogu se zezaš, da igraš futbol, da ješ na igranke uveče, sve bilo lepo, okej. Ali onda postavite pitanje samo jedno, kaže, dokle? Dokle?
Recimo, ima li materijala za novu knjigu? Ima. Dobro, znači možemo da čekamo uskoro još jedan roman.